I znači 0677 300 300, 0677 300 300. Zovite i prijavite se za kviz, jer uskoro igramo kviz. A sada idemo i na sljedeći pregled dana. Sati i 3 minuta. Kako je moguće da su se tako neke stvari brzo desile? Ne znam. Već su izolaciji. Da. I već si u omiljenim ukućanima. U omiljenim? Pa ne bih baš rekao. Kako ne? Pa jesi juče kupovao? To je bilo omiljen, za omiljen? Pa 10. Nisam znao. Ne, 10 koje bi izbacila. Ne, drago mi da si inteligentna. Ja si ironičan. Ne, jebote, zašto ti mene... Stalno misliš da ja nešto kroz neku ironiju? Ne, načeo ti veruje. Poverit ću ti. Ajde. Laku noć. Laku noć. Sve to idem tako sama i da nemam ni jednu informaciju, da nemam ni jednu sliku, da nemam ni jedan poziv, da sve što je važno ne postoji, da se onda ubeđujem, da me ubeđuju nešto. A onda posle, kad se ja raspadnem, kažu... Ipak ništa nismo vidjeli, nego, razumeš, ali gotovo, meni je to, istrošilo me je i samo sam gledala da sebi nekako olakšam boravak ovde, da ne u smislu grešaka, jer ja dobro znam po kom principu funkcionišem uopšte u životu, to nema veze s realitijem, ali da olakšam da prosto ne trpim neki pritisak koji ne moram. Ne moram. Misliš da će mi biti lakše? Da. Mnogo. Jer ja 2 mjeseca čekam kao ajde možda kad prestane sve to što je bilo glupost. Možda mi daju neki poziv, možda nešto mi se reši, ali je sve gore i gore. I teže i teže. Zato što ću trpeti ponovo i pritisak i osudu za sve, za vazduh ću trpeti osudu, samo zato što sam tako principijalno stajala iza toga da sam ja zauzeta. I to je tako, ali ja nemam snage. A baš je teško kad tako ideš glavom kroz zid i kao boriš se i daješ se od sebe za nešto što ćeš da znaš tek za 6 mjeseci da li je vredelo. Da ja ovde odlepim i da razumeš da ne mogu da se ponašam normalno, da ljudi ne vide ni jednu moju vrlinu zato što sam ja ovako ukočena. Ponoć i 19 minuta. Večeras će u zadruzi biti organizovana žurka, šaljemo vam novac za provod. Ponoć i 23 minuta. Jer ja ne mogu vjerovat, majke. Šta ti radiš? Tebi je Miljana loša zbog toga. Zato imaš probleme. Svaka osoba na svijetu koja pije psihijatrijske lijekove i alkohol ima ozbiljne probleme psihičke. Znaš šta ti je to? To ti je dno dna, nema dalje. Nema dalje od toga. Što mi to psihijatr nije rekao? Ma ko ti nije rekao, šta pričaš? Nije mi rekao, kurim ti se. Dabo, popuši mi jedan psihijatar na svijetu koji će pomisliti da da psihijatrijske lijekove i alkohol. Jesi ti normalna? Šta pričaš gluposti? Ajde, idemo da se zezamo, nećemo da se sladimo. Ma šta pričaš gluposti? Sunce da cura ne može izdržati bez alkohola, je li moguće? 3 nedelje nisam bila nepravio od mene alkoholičarku. Lažeš, nisam bila na 3 žurke. Znam da lažeš. 3 nedelje nisam bila, ne lažem. Ti su lažov ozbiljan. Ne lažem. Ma ti ispatološki lažov, ti imaš u krv da lažeš. Ne lažem, ne lažem. Tebi je to u krvi. To je tebi u krvi. Ne lažem. I tebi u krvi, ja isto tebi uvek sve kad sam opraštala, apsolutno sve. Nema šta mene oprastit, meni jedino što možeš. I kad ti je bilo teško i sve, sad ćeš da mi daš šansu, pošto je meni teško, da se pomireš sa mnom, ja neću ni da pijem, neću tako ni da se
podržam. Sve dok se ne budeš pomirio sa mnom, piću svakog dana. Sad ću 3 litra vina da uzem i svakog dana ću da pijem. Svakog dana ću da pijem. Svakog dana ću da pijem. Svakog dana. Ako hoću da se pomiriš sa mnom. Jer sam se toliko ponizila da me svi napolju pluju. Da me svi napolju pluju. Neću da pijem, ali hoću da se pomirim sa tobom. Ti imaš ovdje ovo... Zato što si me ti usipao. Pa idi se presvuci. Neću. Pa idi se presvuci. Ne vidi se to. Ovo te sunce. Vidi kao ne može hodat. Ne mogu da hodat. Ovako je došla sam. Jel te nije sramota? Bože. Ajde, jel te nije sramota? Bože. Ajde ponizi me. Ajde uzme pljuni me. Ma treba... Pljuni me. Sutiraj me od dupe. Ponizi me. Znaš šta treba uraditi? Ponoć i 50 minuta. Hoću da budem normalna, obećam vam, ja mogu da se poliram i 10 i 15 i mjesec i pol dana kao što sam se polirala, ali hoću jednu želju da mi ispuniš, jednu želju da mi ispuniš. Onda normalno da stojiš kaj me i da se normalno ponašaš. Hoću, posle žurke idem u rehab, ti i ja zbavkamo zajedno i ljubimo se, da, da, a ja ću da se promenim, a ti mi veli da neće da se ponašaš. Alo, alo, gledaju te ljudi, smijući, pomjeri se. I normalno se ponaša. Hoću. Jel moguće da radiš to od sebe? Hoću. I neću više alkohol uopšte da pijem. A da ga nisi pila, ne bi se ovako ponašala? Ne. Ne, ne majke mi ovo ličko sam razre. A vidio sam. Majke. Ajde, stani normalno. Idemo posle ti ja u redu. Ne, da. Ne, da. Ne. Odići ću da lezem, teško mi je. Hoću vam. Sjetim se odmah na TikToku tvojeg klipa. Slušaj, opusti se, prdaj se. Vjeruj da je za naše dobro da se ponašaš normalno. Ponašat ću se, nemoj to da mi radim, ponašat ću se. Ili idim da spavam, teško mi je. Ja sam žurke, ne mogu ja ovo izdržati, majke. Kažem ja, je Ivan otvjera, da partija. Mislio sam da se prošli drugačije. Ne pokazuješ mu uopšte da se mijenjaš. Sačka još 10 dana je toliko bolest, ali se normalno ponaša. Šta ti je? Neću da prelazim preko svoje riječi. Neću preko svoje riječi da prelazim. Onda ću se osjećati poniženo, nužno. I ovako se osjeća poniženo, jer si pila ovo. A nemoj ja piješ više večeras. Ne želim da prelazim preko svoje riječi. Hoću jednom da mene poslušaš da bude pomoć. Ja može? Ja može? Ponoć i 56 minuta. A sa mnom, šta misliš o tome sa mnom malo da džuskaš? Ne. Evo sada, gledaj sada kako baca. Gledaj kako soki gleda. Dupla škorpija. Moja lakinine. Ajke, nema gotivim kad je ona s tobom u dobrim odnosima. Ti su uvijek za njom prema njoj okej, okay, dobar, poštujeće. Nikad je ne diraš prvi, ja volim majke. A i ti se normalno ponašaj. Nemoj se oblizivat, nego normalno. Sada smo nešto pričali malo, rekao sam nemoj. Drago mi kad ste dobri i mnogo ste zanimljivi napolju ljudima, ali ne samo napolju, nego ja volim kad ona normalno funkcioniše s tobom, kad se ne sprdate. Mislim, kad se sprdate, kad se ne svađate. Ozbiljno kažem. Ja se nikad sa njom nisam svađao. Ne, ona nikad samo... on nije bio nikad inicijator. Nikad nije bio inicijator. 1 sat i 54 minuta. Lazare, jel veruješ ti, znaš šta radim? Svaki dan brojim koliko dana je ostropa svane, pa kažem dobro što je svanulo. A treba tako malo da me držiš. Uvijek si mi sve dao odmah. A ne zajebala je. Ne, da ti kažem nešto. A ništa nisam znala da poštujem. A hoću sada. Da nikad u životu jedno drugo ne ostavimo. I da celog života budemo zajedno i srećni. Ajde. Jel hoćemo? Hoćemo. Samo se normalno pravi. Lazare, ja ti kažem, ne budem li bila sa tobom, mene ni jedan muškarac u životu više ne zanima. Nikog više neću da volim. Ja sam te premije. Pa ja jesi, ali jesi. Realno. Ali jesi. A ja znam da mene niko neće voljeti u životu kao ti. A ja nisam premije, ja sam ja lepa. Zato ja hoću da ti neke stvari rezumiraš. A moraš Lazare muškarac da me usmjeriš na pravi put. I da vičeš na mene. Da ti udarim šakom večeras. I trebaš. I trebaš. Mogu, nisam udario želju. I trebaš. Uhvatiš me ovako za ruku. Uhvatiš me za ruku. I trebaš. Nekad sam te znao lovu kikom poderat, ali nije strašno bilo nikad. Šta je to? Ono malo pa. Nije se, nikad me nisam bio. Aj, na lupe, ne bi te volila toliko. Aj, sad napravio od sebe i nasilnika. Uzela dva puta po ovo Licko s nekim društvom, tamo napravila tebi od mene narkomane. Boli me briga šta si ti uzmala, mene to ne zanima, ja s tim nemam ništa. Ne mene, Anu. Mene, znači ljudi sad... Tako je, zapratite ovaj Instagram profil. Da,
to sam ja. To ja. Uđite svi na Pink RS, znači izašla je vest. Nakon šokatnog raskida Jovane Misice i Luke za Pink RS, oglasio se njen drug i otkrio sve detalje pa spomenuo i Stefana Karića. Kaže, htela je da skine teret sa sebe. Svi brzo na Pink RS da pročitate o čemu se tačno radi. Jao, jao, jao. Pink.rs. Najbrže informacije, sve što ima veze sa zadrugom, sve ono što vas zanima, sve što želite da znate, pa pročitajte tamo. Dragi moji, 0677-300-300, okrenete taj broj telefona, javi vam se jedna teta. Kaže, halo, pitam za druga emisija, bla, bla, bla. Vi kažete, hoću da učestvujem u kvizu, ona kaže, važi, zvaćemo vas odmah nakon ovog pregleda. Šta je bilo? Moram da kažem, znači, 0677-300-300. Bukvalno sam to sad rekao. Zvali, nema veze. Kada budete zvali, čuli smo kada je Ana tačno izgovorila, želimo da se prijavimo za kviz. 0677-300-300. Čuli smo ništa, kad je eto, Ana rekao. Prijavite se za kviz, nastavljamo i postavit ćemo neka pitanja još sa Instagrama našem MCN-u, ako nam ne pobegne. Si tu, brate? Tu, tu sam. Sediš malo, ljubite brate. Idemo da gledamo još jedan pregled i onda naravno zajedno sa vama to sve komentarišemo i takmičimo se u kvizu. Dakle, posljednji pregled dana za večeras gledamo upravo sada. The last one. 300-300. 300-300. Sada. 300-300. Pa dok učita, čekaj, nije, šta je to? 300-300, to je 600. Šta si zapela jebote? Pa sad... Pa pusti se! Generalni period koji je bio baš bio paklen. Za te. A što baš u novembru? Zašto neke stvari nisi ranije rešio? Nije to bilo rešeno do kraja decembra. Rešeno je tek za kad je klip stigao. Da. Nego u novembru sam shvatila da se to prouzrokovano, da je moj loš osjećaj prouzrokovan pritiskom zato što sam zauzeta. I tada sam shvatila da je samo to nešto što treba da se skine s mene, da mogu da se ponašam kako hoćeš, svakako ništa loše ne radim. Ne grešim. Da, sam slobodna, ne mi niko ništa zameri. Ja sam onda govorila još davno i sad sam pričala o tome da je se postavila na problem kao ja. Da sam znala da je dolazi. Ali ja se nisam, ne. Razgovor rekla mi. Ja se nisam postavila zbog, tako, zato što sam ja želela da sačuvam svoju vezu. Nisam ja ni malo ni luda. Prvo, aj nemam 20 godina, pa sad da, znaš. Ali, ja sam svesna da svakog trenutka, ne ovdje, zato što je ovo ovde, nego i da je napolju. Ja nikome ne mogu da garantujem. Sutra dan mužu, mogu da se kunem u decu, to nije problem, ali sutra dan mužu ne mogu da... Sutra dan mužu ne mogu ja da se kunem i da kažem, Fidi, ja ću verna da ti budem, ti mi ništa se sigira. Zamisli, stvarno se tuđe neki frajer i obori me s nogu i ja umrem. 4:00. Hoću da spavam s tobom, teško mi je, hoću da se zagrlimo, Ne sedi mi nije odgovorno. Trčala! U vozno dečko mi je moje! Ja iz Kurgade trčim! Nalazim se!
se kako znam i umem. Zajmim se, vraćam, sve da mu dovolim i on će meni daje uslove posle 2,5 godine da ja čekam 10 dana. Neću da čekam ni dan jedan. Molim Bogu. A meni uopšte nije žao. Molim Bogu da čekam. A meni uopšte nije žao večeras odavljeni zađem. Uopšte mi nije žao. Molim Bogu da čekam. Uopšte mi nije žao. Nemo da me stiskaš ruku. Nego ćeš tu sa mnom da zbavaš. Ma kakvi? Da. Znam da ti je to bio cilj. Da, zbavat ćeš ovdje sa mnom. Hođeš, hođeš. Ne, a šta si? 4 i 20. A što se ti družiš sa mnom? Pa volim da se družim s tobom. Mene bi bilo... Pogledam u tebe ti ovako. Šta? Gledaš. Šta da pogledaš ti mene? Pa uhvatim ti pogled par puta, ne znam šta hoćeš. Nisi načisto, grizete savjesta. Samo nisi načisto. Ja sam tebi lepo objasnila, ali izgleda si ti baš malo umna. Ne, yes, ne malo, sad se počeo da me vređiš. Nije, što je to vređenje? Sad se počeo da me vređiš. Nije to vređenje. Dugo, nije dugo prošlo, 2 nedelje to ti je. Nije, nego ti čim ne želiš da skapiraš, ja moram dođem do zaključka. Do koga zaključka? Pa da si malo umna. Nisam je malo umna, ti to... A što ne razumeš? Evo ti na odgovor pitanje koje ti pitam. A koje pitanje? Da, da idem za nas. Ajde. Ti se poliraš tako, oči ti cakle, koliko se pijen, idem da spavam, čorbice, ne budiš. Ajde, laku noć. Novo si, Šta? Iritantan čovjek. Iritantan. A kad me vidiš, lepši osmijeh nemaš nego mene kad vidiš. I kad ne želiš da se ljutiš, nemaš lepši osmijeh. Kunem ti se. Prelepa si tada. A u nekim momentima kad nisam ja u priči, kad počnu neke fleševe da te pucaju, faca ti se izobliči i skriviti se. A čemu je tvoj komentar večeras, ono što si me iz čista mira si mi prekrasla? Zato što te gleda vidim. I ti to zapaziš ako? Pa da. I što ti to zapaziš ako te vidim? Ti mene pitaš što ja to zapazim. Da. To isto kao kad bi me pitala. A ti znaš što ja tebe pitam, obično, što ti to zapaziš? Pa zato što Blaine Stone gleda te, druže. 4:35. Sada je situacija mirnija, znači nemam pitanja, nemam ništa. Da, sad uopšte nije ista situacija. Nije, mirnija. Tako da, znaš kao sedimo, nisam da pravimo se blesu. Mene to guši, džabe. Ovako se žele. Katastrofa, ajde. Idem. Sutra ćemo onda za Lilu Đević. Ne, sutra su pitanja, sutra može već da mi bude da... Šta si to htela da kažeš, od prilike? Zato je bolje da kad Milan dođe, kažeš, moraš to kažeš. Što pre to bolje? Uzupravo nećeš proživjeti pitanje sutra bolje. Moj ti je savjet da to bude nešto me bode. Moj ti je savjet da to bude savjet. Znači ti uopšte... Ti radi što ti hoćeš. I rekla sam ti 100 puta. Prvo ti sebi. I mene najbitnije kako ja se osjećam. Dobro, i moja majka, naravno, logično, ali... Najbitnije kako se osjećam. Da, pa, ja, to sam ja danas... Ako... Samo da ti kažem, to sam ja danas rekla. Ja, naravno, da postoji i tuga, i žal, i... možda svest negde u dubini duše... da je to pogrešan korak i da ću nekog povrediti i da... Ali ja sam toliko povređena da ja ukoliko to ne uradim, ja neću moći da se budim ujutru i da stojim ovdje. Da dišem. Ne mogu. Zato ti kažem, prvo ti pa svi drugi. I ne znam zašto bilo ko drugačije funkcioniš u životu. Ja volim druge ljude, nije to nikakav problem, ali ne znam šta, treba da umrem sad da bi drugi ljudi bili srećni, ne, šta? Da, jednostavno, znam, ja opet kažem da je ostalo još maksimum mjesec dana, smjela da sam si. Ja znam, da samo produžavam agoniju i da, eto, znači novembar, decembar, januar, evo počeo februar, da nema više. Samo bih da diš. Ja ti kažem, ja ne bih imala problem. Ali ne bih ni razmišljala sad, znaš, koji je to način da bi ja to rekla, ovo ono. Ja kad bih osjetila da, ne da mi se neko drugi sviđa, da se zaljubila negdje drugde, nego samo kad bih osjetila da prosto mi je teret što ne znam nešto napolju imam. Ja bih ustvari rekla bi, čao, ne mogu. Razumite me, ljudi, ne mogu. Nema to objašnjenja nekih, pa vidite da vam kažem, ja moram da objasnim što da objašnjam vam. Ja sam drugačija. Razumeš li me? Da. Ja sam, ja se gledam
Od mene će pre da se očekuje da kažem ne, Tereza, u tri materine ne zanimaš me više, ne interesuješ, neću budem s tom, kraj. Ja gledam sebe naravno, ali vidiš koliko treba da prođe da bih pogledala sebe. Sve gledam kako će drugi da se osete. 5 sati i 13 minuta. Nema plakanja više. Nema plakanja više. Kaj važi? Ne mogu da obećam. Kako žije? Potrudit ću se.